Lakić poručio Miliju. Ložio si se na Izabelu i Kseniju. Ne možeš da preboliš da su bile sa mnom. Učesnici parova, Milutin Radosavljević Miliji i Nikola Lakić, žestoko su se raspravljali u dvorištu vile. Naime, učesnik u alkoholisanom stanju nije se libio da kaže takmičaru sve ono što mu je dve sezone stajalo na duši. Ložio si se na Izabelu, ložio si se i na Kseniju. Ne možeš da preboliš što su bile sa mnom, rekao je bivši takmičar na žestoke Milijeve uvrede.